Dallas, Dalila, Delipic. Idem do izolacije da uzmem nešto. Pa petam. Wow, ljubav, idem sad. Čekaj, sad stani. Ne postoji ništa. Što možda to mete kad je neko... Kad si, ono, neću da... Ovo, ja neću da ti degradiram ličnost da... Da ti govorim da ti ne voliš. Sad, posle ove priče, mi se gradilo što. Viš kako osuda ona? Da, da, to pričam ti onako što jeste te, bra. Ono ti pričam što vidim. Ti možda to vidiš drugačije, ali nekom drugom filmu. Kaži za mene, sigurno ne pomislim. Živete ti. Kurac, kaže. Ne, čuviš. Zaljubljena... Znaš ono, kad imaš simpatiju u osnovnu školu, pa trčiš za njom non stop. Pa ti nikad nije dosta i dosadno da juriš, da gledaš gdje i šta je. A ne da imaš nekog kog voliš i kog si zaljubio. Isti lud, druž. Isti lud, kralj. Deki, Miki, te kralj, gdje radi? Znam, sad sam te što. Nek idem ja u pičku materinu. Jebo mi pas mater mi jebo. Da mi jebo pas mater. Jelena, nemaj tu šetnji sa ove dve nasmene, devojke. Zadnji put, ova kako se zove, Anđela se zadnji put nasmela u drugom osnovne, kad je učiteljica dala peticu. Tražio je kašiku? Nema. Ne mogu da verujem da nima kašika u kući. Vjeruj. Verujem. Jebi ga. Nema, nema, ne možeš moj roditi. Kurac za kašiku, stvarno. Samo bi otišao u izolaciju, sad zaspao bi cijeli dan bi spavao do emisije, šta si na emisiju bi ustao i to ti to. A dobro, tako izgledaš. Jebi ga, izgledam tako. Znam da izgledam tako. Što ću? Ako ti je loše bre, pomozi sebi. A vidim da jeste. Jeste, pomogu. Baš mogu da pomogam sebi. Možeš. Motiviši me malo. Udigni me malo. Procvjetaj pored mene. To će da me digne. Opet ja. Pa to će da me digne, druže. Ti me dižeš, ti možeš da me digneš. Ja se dižem svakako, ali... Daj mi malo... Razumiješ? Nije opet ti, ti si veli... Utičem li ja na tebe? Utičem li ja na tebe? Utičem li ja lično na tebe? Pa dobro, imam utjecaj. Uglavnom, kad pričaš u negativnom kontu, imaš najviše. Aha, ali kad pozitivno ima ljubav, ono, o, tad je...
Ne, ja Šta je s tobom? Jel' tako? Šta je s tobom? Mi se ne drogira? Nisam, čuo sam na drogira. Jel' se ne drogira? Ne, nemam ja te slučaje, tako da nisam na drogira. A kao da ih imaš? Ne, takve nego, su ti facije. Jest, tako nisam. Šta je s tobom? Ništa, druže, nego ti kažem. Ti kažeš, kako ti utičeš? Kako mi to pričaš? Nego ti utičeš na mene, kažeš mene... Šta histerišeš? Ne histerišem, nego ti utičeš, naprimjer, ti meni kažeš da utičem li ja na tebe. Da, utičeš. U svakom smislu. Da. Onda kad ti dajem toliko ljubavi, kako ne cvjetaš? Kako mi ne vraćaš? Pa ne mogu da ti vraćam. Ne možeš da mi vraćaš. Tebi očigledno ovo ništa što ti ja pružam za tebe nula. Kao da ti ne vraćam ništa. Dobro. Možda sam ja, zapitat ću se opet sa sobom, jesam li normalan. Nemo više da se pitaš ništa. Sve nego zapitat ću se. Nemo više ništa da se pitaš. Možda nije u tebi problem. Nemo više ništa da se pitaš. Moram sam za sobom da se pitam. Ništa više nemoj da se pitaš, ja sam problem, eto. Pa nije. Lakše ti je sam. Nije mi najlakše tako. Jest. Hoću da se ja zapitam sam za sobom. Ja sam problem, eto ja ti kažem ja sam problem. Uvi šta je sad? E, jeste ja, evo sad uzmem to. Da. Uzmi slobodno jer sam ja problem. Jer jesam. Ti vidiš da sam problem i ostali vide da sam problem. Ja prihvatam da sam problem. Ne, nego ja da sam problem, možda. Ja se moram da se preispitam sam sa sobom ja, da li sam ja normalan. Kapiraš? Nije problem u drugim ljudima možda, možda je problem u meni. U meni je problem, kapiraš? Eto vidiš da su to i drugi ljudi potvrdili. Ne, no, da vidim ja sa sobom, jesam li ja normalan za što tražim ja. Ili... Dobro, ajde gledaj da to danas ne preispituješ danas sebe, nego dva dana da budeš bio sam i kad budeš uživao sa svojim društvom, tad uzmi i preispitaj se. Da, preispitaj sebe i popričaj sa svojim društvom. Pa jel ti rekao da gdje treba da budem ja? Mislim gdje ću biti... Da, da, da. Me zebar, da mi je krivo što nismo zajedno. Sino smo pričali, smo pričali. Ti kada ja da čekam da odem, Boga mi. Neće da odlutam, da pobjegnem. Spardaj. Spitaću se, sam li normalan da tražim? Moram da se zapitam jesam ja normalan. Ne mogu ja da krivim te tako, vidiš, krivim. Tebi pričam, mođe, možda ti stvarno... Razumiješ? Možda nije... Ja ne znam šta tebi tačno više ne odgovara kod mene. Nije odgovara meni. Čuj, nije odgovara. Bi bio kod, s tobom da mi ne odgovara kod tebe. Ne? Pa vidim da ti ne odgovara. Fali mi, nije ne odgovara mi, nego mi fali. Fali mi udio. Kao da sam ja Zola, kaj tako se ponašaš? Kao Miljana se ponašaš prema Zoli kad je... Nemoj da me uporediš s ljudima ovdje, jesi ti bolesna, druže? Ne, primjer ti da. Pa nemoj primjere takve da mi daš, da me stavljaš u takav primjer. Ok, a ti mene možeš da stavljaš u primjer Mina. U primjer Mina. Ja te stavljam u primjer. Idemo upoređuješ njim. S kim ti mene upoređuješ, jesi ti normalna, jesi ti bolesna? Isti su. Mene stavljaš kao da sam ja, kao da ti ne pružam ljubav, kao da si ti željan toga. Kao da si željan toga, kao da ti ja ne pružam ljubav. Kakav mi ti primjer daje? Eto ti pa... Jer nije. Kao da ti za mene daješ sve na svijetu, a da ja za tebe ne dajem ništa. Onda i ti trebaš da pričaš o našem slučaju, a ne o tvojoj bivšoj vezi. Pa ja o mojoj lično bivšoj vezi. Ti pričaj o tvojoj lično bivšoj vezi. Nemoj me stavljaš da me uporediš s drugim ljudima. Ajde, sad i to napravi kao to. To jeste s drugim možda. Bezano. Če me stavljaš u taj košlju, šta mi to boli kurac? Dobro, ajde napravi problem sad oko toga, pošto nisi ti to. Ajde, napravi sad problem oko toga. Neću da pravim problem, evo ti govorim samo jedno, kaže. Nejasan sam ja sebi samo. U pičku mater, doću izaći da vidim u pičku mater, ljudi ne više i kući i šta ću, koji kurac ođe. Ko mi jebe mater kad sam kao točak. Meni toči na jedno. A shvataš da ja sad sve mislim da sam ja kriva? Nisi ti ja. Ja sam kriva, znaš da ja sad imam krivicu na sebi. Jes. Da. Ja preuzimam se na sebi krivicu. Ne zemba ovaj zem.
ne zajebavam. Ne pričam za tebe sad, za sebe pričam. Dobro, ali ja ti kažem ko je meni kriv? A sam da ti, evo. Ko je meni, na primjer, kriv što se ja osjećam ovo? Niko. Pa ja sam ja samom sebi. Ja se osjećam krivom zato što ti pričaš. A ne možeš ti da si ti kriva za mene. To je nemoguće da si ti kriva za mene. Dobro. To ne postoji na svijetu bijelom. Kriva sam. Ja sam, svako je kriv za sebe. Vjerujem. Ne mogu ja da krivim tebe, što sam ja raspoložen. Mm. Ko mi jebe mater? Je li me kočero da sam ja raspoložen? Ne. Sam sam. Ne mogu sad kako... Ne uzim ukašeku da pojedemo ovo. Kako da uzmeš kašiku od drugih? Kako je taj šekom kašiku da jedeš unutra? Tuđe. Da jedeš unutra nečem kašiku. Moguće da nemam jednu kašiku u izolaciju. Ono malo. Moguće, ne znam ko krade to. Imali smo i veliku i malu. Ko ne krade? Pa očigledno nije isparila ni kašika ni kašičica. Nije mogla da ispari. Ne vala, slobodno. Da se stopi sa zemljom.